angažirali apostoli Petar i Pavle. Znači, sad ćemo prvo da krenemo sa folklornom grupom naše dečice iz Banje Vrujci, jel tako? A onda ćemo polako ide, pa ću ja najavljivati kako bude išao program, pa da vidimo. Nažalost, šta da vam kažem, ima ovih sabora tako po Srbiji, ali više niko ne igra kolo. Znači, nema ti da vidiš da se momci, devojke i stari mlađi uvete u kolo. Čujem da u Bosni toga još uvek ima, oni su nekako čvršći i nekako su bliži, i možda ih je to stradanje nekako malo okupilo, dok smo mi ovde u Srbiji malo onako, više volim neki disco rock i tako nešto, ali lepo je da se i to kolo sačuva. Tako da, eto, barem naša deca to i ovako kulturni mali ansambli to čuvaju, pa daće Bog da se mi malo vratimo svojim korenima. Ja sam gradsko dete, narodnjaci mi nešto nisu bili nikad prirasli za srce, ali kako vreme ide, vidim da su to naši koreni kojih se nikako ne smemo odreći, jer šta god je bez korena, najmanji povetarac ga nosi u bestraga. Tako da evo da vidimo šta su naši klinci, naše klinceze, klinci palačinci spremili za nas, pa da se malo obradujemo zajedno sa njima. Izvolite. Thank you.